Struja nema prijatelja osim mene. A mogu da budem i izolator, i provodnik, i akumulator, i grejač. Slušajte, struja šta radi. 220 volti ubija strašno. Nemojte vi ovo da probate. To je medicinski fenomen, ali kao i svaki fenomen podleže zakonima fizike. Hoću da se svi uhvatite ruke za ruke, da napravimo jedno kolo struje. Znači, niko ništa ne osjeća. Evo, ja ga dodirujem. Moja kontrola počinje, znači, pomalo. Sad ćemo da pustimo malo. Zlopamtilo, svađalice, ljubomor. Novembarske škorpije nema ih gori na ovom svetu. Moj ćale nije strog, ekstra je, sve me ispunjava. Ljudi su čuli o meni, gledali me na televiziju i onda drago mu je da se sretne sa mnom, ali uz strah da mi pruži ruku. Nemoj da se plašiš. Kod mene ko preživi, bit će dobro. Putujem iz grada u grad i pomažem ljudima. Migrena, glavobolja, sinusi, problemi sa kičmom. Trudim se 50-50. Bilo bi loše kad bismo rekli ja mogu sve. Sad ćemo mi da vidimo šta ti sanjaš noću. Može? Ajde da vidimo šta ona sanja noću. Evo ga. Tera me ta velika struja jer maštam o nekim novim stvarima koje ću moći da pokažem svetu. San je 3. Guinnessov rekord. Mora da padne. 2 ih imam, mora i 3. 1.000.000 volti da mi se napravi trafo. Na njemu ću da pokušam da se napunim i da bez žica budem laser.